tom vremenu, kako ti gleda to, misliš da je okej? Okay? Ja mislim da bi bilo okej. Okay. Dobro, sunce je iza tebe, znači sunce prema meni. A uvek tak treba biti. Da bi trebalo biti. Tako smo nekad učili u fotoklubu, još kad smo vodili u osnovnoj školi. Oko škole ovdje, škola bila dobra, a oko škole. Dobar dan. Bok. A to će reći hoditi oko škole, ne oko škole. Sad ćeš baš vidjeti kako bude s njima. A da, to me baš zanima. A imaš više rezolucija? Mhm. Za ričat. Znači ti ja, kad sam se snimu s onom malom kamerom, oću deti na DVD-ima, kak? Ne ide.